Dijagnostičko-trenažni centar Advance Fitness. Program rehabilitacije posle trauma mišićno-zglobnog aparata. Korekcija posturalnih deformiteta kod dece i odraslih. Program vežbanja za terapiju gojaznosti, hipertenzije, prevencija i terapija dijabetesa tip 1 i 2, priprema vrhunskih sportista, estetsko oblikovanje tela, vežbe za prevenciju i lečenje stresa menadžerske bolesti i dekompresija kičmenog stuba i jačanje muskulature u cilju lečenja cervikalnog i lumbalnog bolnog sindroma. Sve na jednom mestu, Advance Fitness, Parijske komune 26. Nastavljamo priču sa Kipra, gde se crno-beli pripremaju za nastavak sezone. Kraj mene je mlad igrač Partizana Nikola Milenković, koji je odigrao takođe prva dva duela i ostavio dobar utisak, pa da čujemo njegove impresije posle ovog dela priprema. Kako ocenjuješ, kako se radilo do sada? Prvo da krenemo od početka, ovde su uslovi sjajni, stvarno počeo od hotela do terena. Napuno se radi, ali ovo su pripreme, mi smo na to spremni, mi smo došli da radimo, damo sve od sebe, da se nametnemo treneru Tomiću za mesto u timu i svako će da pokuša da se nametne, to je naravno, tebi da kažem, pa naporno se radi, imali smo dve test utakmice i dobili smo obe, mislim da igramo dobro kao tim, čvrsto, trener Tomić nas dobro vodi i na sastancima ono što pričamo, o čemu pričamo, mi to na terenu sve sprovodimo u delu, on je zadovoljan i mislim da za sada ide dobro, veoma dobro. On ima poverenja u tebe i zbog toga te je uvrstio u prvi tim, dakle neki igrači su otpali, a Milenković je dodat tom spisku crno-belih za nastavak sezona. Pa naravno, pre nego što sam priključen za prvi tim, on i ja smo imali šest mjeseci smo radili zajedno u teleoptiki, onda me pod znacima navoda povukao sa ovom prvi tim i daću sve sebe da ta očekivanja opravdam. Ti si 97. godište, 19 godina imaš. Na ovim utakmicama si mi delovao kao da imaš jedno 10 godina više. Pa tako je, ja sam jako glavi, ja sam stvarno jako glavi i staložen veoma, tako da mislim da se to sa strane i vidi. Kako je tebi delovalo ovo sa Goguom, jedna utakmica, druga sa? Drugo sam igrao sa Jeftom Štoperom, pa mislim da je dobro, to su pre svega, oni su kao pre svega dobri momci, pa potom i veoma dobri kao igrači, mislim da imam sve reči hvala za njih, stvarno su odlični. Biće tu, nema sumnje, konkurencija onako jača, Gogua, zatim Miladin Stevanović, Marko Jovanović, ti i Marko Jevtović. Pa naravno. Eventualno. Pa naravno, pa ja ću sve od sebe dati na trenizima, na utakmicama, da se nametnem trener Tomić, a on je tu da odluči ko će da igra i kad, vidjet ćemo. Koliko tebi ovo sve deluje drugačije u odnosu na raniji period? Pa naravno, sve je mnogo i profesionalnije i bolje, jače se radi, sve i na treninzima i mislim, pa za sada mi ide dobro, ja dajem sve od sebe, na treninzima 100% dajem sebe i mislim će ovo biti dobro. Imaš nadimak Blacky, zbog čega je to tako? Pa kad sam bio mali, to je trener Žako, još kad sam bio davno mali, sa 7-8 godina, na treningu vam sam rekao Blacky ti tamo i mi smo svi stali i gledali smo se ko je Blacky, i on je rekao ti idi tamo i ja sam onda ok, ja sam Blacky. Možda zbog toga što je onaj strip i onaki Black Stena, pa smo izvali, ja sam bio malo i više od ostalih u generaciji i možda zbog toga, ne znam stvarno. Dakle, Black Stena, Blacky. Reče Birmančević onako u šali, kaže, bolje da udariš u drvo nego da se zakucaš u Milenković. Pa šta, ma Birma tako ima šale svoje, dobro. Imaš ovde društvo, dakle, iz mlađe kategorije Partizana? Imam. Tu su klinici 2000 godišta, 99, tu imam i Miksu i Riđe koji su došli iz teleoptika sa mnom i super se družimo, sve ide sad po planu. Upravo je to, šef struke Ivan Tomić najavio da će više prostora biti upravo za te
klince Partizana koji su stasali u crno-beloj školi, kažu da vi drugačije shvatate dres sa grbom Partizana. Pa baš zato, pošto mi prošli ovo školi znamo šta sve to nosi sa sobom i kao mlađi smo i ginuli za ove grbi sve i znamo koliko nama znači, tako da shvatamo na visokom nivou sve i dajemo sve od sebe 100% na utakmicama i ginemo stvarno za ove grbe. Koliko si ti dugo u Partizanu? Ja sam u Partizanu od 12-13 godine, već 6-7 godina. Kako je došlo uopšte do te saradnje? Ko te je primetio? Gde te je primetio? Primetio me trener Vanja u Žaku kad sam bio i on me je doveo ovde, a potom su mi bili treneri Igor Spasić i Nikica Klinčarski i potom Jan Tomić u Teleoptiku. Pre Žarkova, je to bio tvoj prvi klub? Prvi klub, tako je. Da, to je moj bio prvi klub i posle toga sam Partizan. Postižeš i golove, kako bi sebe okarakterisao? Pozadi si jak, ali u ofanzivi? Od prekide, recimo? Pa sad u posljednje vreme slabi nešto. Vidjet ćemo da popravim taj deo igre, ali bit će golova, ja se nadam stvarno. Reci mi, kakva su tvoje očekivanja za nastavak sezone, ukoliko dobio šansu, naravno, koliko po tebi može ovaj tim Partizana? Pa mislim da može u prolećnom delu ove sezone da bude dosta bolji, jači kao tim i mislim da ćemo da idemo baš da dogurama, mislim, dosta i ja jako dobijem šansu, ja ću da dam sve od sebe da je na pravi način i iskoristim i sve, probat ću stvarno. Je li bilo ranije poziva za selekciju? Pa bilo prije, kad sam bio mlađi sam išao na kampove, sam prolazio sve, pa sam imao neke dve povrede teže, pa me nisu zvali i sad je opet usledio poziv i opet sam za reprezentaciju Srbije priključen. Je li to selektor Nikolić beš ili kako? Tako je, selektor Nikolić, Branislav, ništa. Što se tiče uopšte atmosfere u Partizanu, ko vama mlađima ovako pomože da se lakše prilagodite ovom novom ambijentu? Pa naravno pre svih, naravno tu je veliki Saša Ilić koji nam daje na trenizima i na utakmicama vetar u leđa svojim savjetima, on nas boli kad padnemo, kada pogrešimo, on je tu prvi posle trenera, mislim pre toga je trenera, on je tu posle njega da nam da savjet, da nas boli, da nas diže kad pogrešimo i stvarno je pre svega i veliki čovjek, a potom i igrač. Tu su ovi stari i ostali koji nas bode, koji daju sve od sebe da mi idemo pravim putem koji treba da idemo. Ili voliš neke igrače posebno da gledaš na tvojoj poziciji? Pa volim od stranih kluba, to je iz Barsi Pique, to je to samo. A od naših? Pa od naših izdvojio u sad. Čiji stil ti ovako voliš da gledaš, ko ti je ovako najpribližniji? Nemanja Vidića, on je sad okončio karijeru, ali on je mi baš bio onako, on je u igru 100%, isto u mesu sve ulazio i on je baš dobro. Malo i podsjećaš nekim pokretima na Nemanju Vidića, ukoliko budeš ostvario bar pola njegove karijere, verovatno ćeš biti zadovoljan. Pa naravno da hoću, a to mi trener Tomić rekao da imam građu kao Nemanja Vidića, eto to ste. Ništa, ja ti želim puno sreće u nastavku priprema. Ono što svima govorim, to je da vas obiđu povrede, a za ostalo ćeš se sam verovatno snaći. Hvala, hoću hvala, daj Bože. Bio je to Nikola Bleki Milenković, je li tako? Pozdrav sa Kipra za sve gledalce SOS kanala. Gde ćeš ti dolaj? Lajo! A šta, jedan po jedan? Ajde, svi odjednom pušite, kure! Dijagnostičko-trenažni centar Advance Fitness. Program rehabilitacije posle trauma mišićno-zglobnog aparata,
korekcija posturalnih deformiteta kod dece i odraslih, program vežbanja za terapiju gojaznosti, hipertenzije, prevencija i terapija dijabetesa tip 1 i 2, priprema vrhunskih sportista, estetsko oblikovanje tela, vežbe za prevenciju i lečenje stresa menadžerske bolesti i dekompresija kičmenog stuba i jačanje muskulature u cilju lečenja cervikalnog i lumbalnog bolnog sindroma. Sve na jednom mestu, Advance Fitness, Parijske komune 26.